Velika je čast danas biti ovde na naš veliki praznik, na Vidovdan u prestonom gradu cara Lazara i iskoristila bi priliku da svim građanima Republike Srbije čestitam Vidovdan, dan kada se sa pijetetom sećamo kosovskih junaka. Naši slavni i hrabri preci od Gazimestana do Košara su izvojevali slobodu u kojoj mi danas živimo. I upravo očuvanje mira i stabilnosti jeste osnovni prioritet i danas naše zemlje, jer samo u miru i slobodi naša Srbija može dalje da se razvija, da ekonomski i privredno jača, da imamo još bolje uslove za sve naše građane. I zato se danas sa velikom zahvalnošću sećamo naših slavnih i hrabrih predaka i večno smo im zahvalni za ideale koji su se borili i koji su nam ostavili u amanet, i zato je naše obećanje da ćemo dalje štititi i čuvati našu Srbiju, da ćemo je jačati i razvijati, da nikada nećemo ugroziti druge, ali da ćemo se uvek boriti za ono što je naše. Hvala vam svima i srećan vam Vidovdan.